take a chance and let you in. Just take my hand, take me home tonight. We defeat all impossibilities. Yeah, you and me, we'll take our Poštovani gledalci, dobrodošli na četvrti dan Sinalko PES Balkan Lige. Do sada smo imali prilike da gledamo neke neverovatno uzbudljive mečeve, a kako je krenulo, zaista ne možemo ni da sumnjamo da ćemo to gledati danas. Ja sam Ljuba, a sa mnom u studiju, kao i uvek do sada, Ivan Tešanović i Miljan Milićević. Gospodo, dobrodošli nazad, jer smo se odmorili malo od prošle nedelje. Boga mi, bilo je napeto. Hvala ti, Ljubo, da. Eto, dobro je biti ovde ponovo, novi ponedeljak, novo uzbuđenje, grla smo odmorili, glave malo, meni je dalje u glavi Feđa Đedović, ali dobro, o tom potom. I razlozi zbog čega, to ću pričati jeli, toko moje večeri, ali radujemo se jeli, novim utakmicama. Da, danas ćemo gledati jako, jako interesantne utakmice. Prva, možda nećemo baš, mislim, možemo da znamo ko je očit favorit, druga utakmica, naravno, Srbija protiv Bosne i Hercegovine, i tekako će biti uzbudljivo. Što zbog Feđe, eto, nekako svima nam je prirastao srcima čovjek koji pruža neverovatno dobre partije i na kraju izgubi. Možda je danas njegov dan da konačno dođe do prve pobede. Pa ne mora baš proti Srbije da dođe do prve pobede, ali ako treba da dođe do pobede, ajde, nek dođe i protiv nas. Šalo na stranu, stvarno dobar igrač, ali nije imao sreće, ali duga je liga, ima još da se igra dosta, verujem da će Feđa, kad jednom krene u seriju pobeda, u seriju neće se zaustaviti. Ovo, tako da mislim da Bosna i Hercegovina i dalje ima čemu da se nada, pogotovo što četiri reprezentacije idu u play-off za sada, kako smo videli ova prva dva kola, njih pet konkuriše definitivno. U stvari, da kažemo da Srbija je evidentno favorit za prvo, Albanija da je evidentno najslabija reprezentacija. Favorit, znači, za Fenjer. Tako je, četiri reprezentacije konkurišu za tri mesta, pa će biti velika borba. Da. Tako je, ono što smo poželjeli prošle nedelje što se tiče Feđe, odnosno duela Srbije i Bosne i Hercegovine, to je da Srbija naravno pobedi. Ali da, Feđa pobedi jedan meč. Da, veš je tako bio dogovor ovde kod nas na desku da, ok, red je da Feđa pobedi jedan meč, ali logično, da, ipak Srbija je očit favorit tu. Ipak moram da vas pitam pre nego što počnemo sa bilo čime drugim, malo se slegli utisci od prošle nedelje, šta možemo da kažemo, ko je ovde ostavio najbolji utisak? Ne mislim nužno što se rezultata tiče, mislim logično je Srbija koja ima neverovatnu gol razliku, ali nekako što se igrača tiče, pored to Feđe koji je favorit u našim srcima, ko je ovde onako najbolji igrač koji nas je možda najviše iznenadio ili koji je ostavio najbolji utisak? Ono što na mene ostavio utisak, to su debitanti. Znači imamo nekoliko debitanata, odnosno malte ne u svakoj reprezentaciji po jednog i za mene pa mrtva trka Makedonac i Crnogorac. Znači Garevski i Rade su onako, Pavićević stvarno sjajni. Još jedan utisak moj, a to je
da se prepoznaje kvalitet Srbije, da Srbija i kada igra slabo pobeđuje, a to je odlika velikih šampiona. Kepa i Đole jednostavno, kako god da igraju, definitivno se vidi. Nema keca u Nišu, misliš? Nema keca u Nišu, da. Da, pa mislim, neverovatna stvar, to je to, nije da smo mi ovde potpuno subjektivni, zaista su oni pokazali neverovatnu igru i to će se vidjeti. Ne kažem da će njima biti lako u svakom meču, ali deluje onako. Mislim, evo ja, što kaže Ivan, jedva čekam duel Garevskog sa ili Radeta sa njima dvojicom, mislim da će to biti pravi derbi, pravi i za pravi njih ispit za ovu dvojicu. Tako da vide, da vide i oni gde su, da vide i oni gde su, ali da vidi i Garevski, što kaže Ivan, možda je pred njim nekad velika karijera, s obzirom da je stvarno pružio fantastične partije do sada. Da, mogli bismo vidimo tu tabelu kako izgleda posle ta prva tri dana. Svaka reprezentacija naravno je odigrala po dva meča, po dva ta best of three duela i naravno neko ima dve pobede, neko dva poraza, a neko je 1-1. Ali da vidimo kako stoje ove statistike. Srbija naravno prva zahvaljujući ovoj neverovatnoj gol razlici od 16-3 koju su, rekao bih, mahom napumpali u meču sa Albanijom, zatim iza njih je Severna Makedonija sa 22-19. Oni su primili skoro najviše golova, ali su zato i dali skoro najviše golova. Zatim Hrvatska i Crna Gora sa jednom pobedom i jednim porazom, a na začelju tabele Bosna i Hercegovina i Albanija. Već smo više puta, gospodu, pričali o tome, Albanija zaista, makar iz onoga što smo videli do sada, ne može da se poredi sa Bosnom i pored toga što ima isti skor. Pa ne može, eventualno bi recimo Čljirim možda bio drugi igrač u nekoj selekciji, da kažemo, i selekciji, to je teško, a Jon Kriziju je u ova dva meča koliko je odigrao pokazao da je onako daleko od nivoa. Da, zanimljiv podatak da je Bosna postigla čak 20 pogodaka, a da nema ni jednu pobedu. Dobro, to su ona dva luda meča između Djedovića i Garevskog. Treba postići 20 pogodaka i da ne pobediš ni jedno, onda stvarno treba da budeš baksus. Tako je. Da, ako se ne varam, računaju se penali. Da, računaju se penali, tako da. Verovatno onda, zbog toga jer su dva puta igrali penale. Da, tako je. Ali, ali kako god, bilo je 3-3, 4-4, ili tako? Da. Tako da stvarno da toliko golova postigneš da ne pobediš, ajde, nećemo da se vraćamo ponovo na Feđu, nadamo se da ćemo danas, evo, mi ćemo poželjeti da ćemo biti pola večera. Pola večera. Ne celo. Hajde vidimo koje će to reprezentacije danas da se takmiče. Eto, malo smo pričali o njima, sada ćemo možda malo i detaljnije. Prvi meč koji ćemo gledati danas, poštovani gledalci, jeste meč između Albanije i Severne Makedonije, a zatim, pa rekao bi derbi dana, neko svaki dan ima svoj određen derbi, dve najbolje selekcije koje se taj dan takmiče, to su definitivno Bosna i Hercegovina protiv reprezentacije Srbije. Dobar test za reprezentativce Bosne, dobar test i za reprezentativce Srbije, ali ipak treba porazgovarati o ovom prvom meču. Albanije protiv Severne Makedonije, videli smo dobre partije od strane Makedonaca, sa druge strane Albanija. Pa, da li ima ovde nade za pitanje za produkciju, zašto ja nisam dobio sivu košulju kao njih dvojica? Pa, izvini, molim te. Pa, izvini, molim te, gledaj njih dvojica kako su se utonili, ko otac i sin, pogledaj ovo. E, striče. Albanija, Severna Makedonija, pa mislim da tu nema. Kako Garevski odigra, kako treba, to je... Da, bit će tu malo, onako mi je zanimljiva ta reprezentacija, kako verovatno Garevski pravi tu sad neku svoju poziciju što se tiče reprezentacije Makedonije. Mislim, može Makedonije da bude dopuštenja da dođe, to je jedino što može. Pa, ne verujem. Svi će protiv jedino Albanije već polako početi da se opuštaju, kao lako ćemo i... Tu opet može jedan gol, drugi gol i... Ćao, zdravo. Pa, ne znam baš, Nimetula Dauti je tu starosedelac, međutim, pokazao se Garevski da bi on možda mogao da preuzme tu, da kažemo, uslovno rečeno, lidersku, kapetensku traku. Da. Imamo jednu jako novu stvar ove nedelje, to su statistike timova. Malo da se udubimo u to šta su oni radili tokom ovih mečeva, šta su radili tokom ovih best of three duela, malo detaljnije statistike o tome. Naravno, govorimo o Albaniji i Severnoj Makedoniji, zašto je to prvi meč dana. Severna Makedonija je postigla 12 golova, Albanija 2, s druge strane Albanija je primila 15 golova, Severna Makedonija je 11. Ali penali su tu. Dobro, da, ali kada pogledamo sve ove statistike, sve idu na ruku Makedoncima, pored eto posed lopte, tu dominira, imaju ispod 50%. Tika-taka igraju Čirimi. ako se ne varam, Kreziju nije dao ni jedan gol, tako, oba je dao... Tako je, jedan Srbi, jedan čini mi se Hrvatima. Tako je. Ja samo moram da obratim pažnju na ovo, broj šuteva po utakmici 1,3 za Albanci. To...
to nije dobro u ligi u kojoj definitivno najčešće mi imamo više golova nego jedan po utakmici, oni imaju malo iznad jednog gola po utakmici. Da, ali vidiš, kad šutu, dobro šutu. Kad šutu, dobro šutu, 75% pogode gol. Tako broj je. Dodavanja, znači dodaju se, kruže, ali jednostavno ne mogu da dođu u priliku. Ovo, generalno, sa druge strane, mi smo vidjeli da je Garevski odlično odigrao. Uglavnom smo ga definisali kao odbranbenog futbolera posle prvog kola. Tako je, i upravo kao sada što pričamo o Albancima, kad šutne da god, prilike tako da je tako bilo. Neka bila statistika tako u prvom kolu, međutim, onda ono sve sa Đedovićem poremetilo nas dvojicu. Tu nema statistike, tu nikakva statistika ne važi. Da. Da. Da, definitivno vi biste ovdje rekli da nema neke sumnje da je Makedonija ne bi trebalo da bude problem veliki za Makedonce. Da, malo ćemo kasnije da pričamo o tome ko će da bira koju reprezentaciju, kao što i vi znate, poštovani gledalci, njih dvojica se bore jedan protiv drugog ovdje za komentatorskim stolom, ko će više utakmica da pogodi. Već smo sada rekli, donekle smo se i dogovorili, ko više pogodi, taj... Pa biva čašćen zapravo. Tako je. Biftekom, biva čašćen, da, ko manje pogodi. Ti vodiš ovoga pobednika. Da, tako smo se beše dogovorili. Da, da. Ko izgubi vodi celu ekipu na ručak, dogovorili smo se, rekli. Tako je. Tako, jesmo. Eto, dogovorili smo se. Da, i naravno. 3-1, ili tako? 3-1, da. 3-1 ili 2? Ja bih rekao da si oba izgubio prošlog puta. Dobro, ima vremena, pazi, ima vremena. Ima još i mnogo utakmica. Pogledaj ga, vidiš, prepoznaš tu mladost u njemu. Tako je. I entuzijazam. Šalim se, ima vremena stvarno za preokrete. Ajmo, hoćemo aj prvo da vidimo kako, šta kažu navijači možda za... A, ne još. Ne još, a? Ne još. Prvo ćemo da vidimo šta kaže naš kolega Dušan Varičić. Još bolje. Sagovornik. Ajde, intervju. Dušan Varičić je uhvatio jednog igrača da vidimo šta oni imaju da kažu o ovoj predstojećoj utakmici. Onda ćemo naravno da pričamo i o prognozama koje ste vi dali i naravno moji komentatori ovdje pored mene. We're here with Joni from Albanian team. You have, as you said, rocky start. You lost first two games, but there's a lot to play for. And now is in front of you is North Macedonia team. So what do you expect from that match? I will try to give our best and try to win the first game of the tournament so we can go on to the other games and get a better position from where we are. What do you think about the whole tournament? I think it's very interesting because all the teams are on the same level, everybody could beat everybody. Yeah, there are a lot of tough opponents, but as I said, we're trying to give our best and make our country proud. Yeah, thank you very much, good luck. Very, very good English, very good. Da, ne, Albanci... Jedan ne, i drugi. Ne, govorimo Dušanu. Da, ali Albanci su stvarno talenti za sve jezike i vrlo, vrlo lako i uče druge jezike, ako niste znali inače. Ovo, i imaju taj, da kažem, govorni automat koji se vrlo lako prilagođava svim jezicima i zato dobro govore engleski i bilo koji drugi jezik. Čak ne mogu... Lokalno stanovništvo ne bi moglo da ih prepozna. Stvarno, da. Ovo su već next level statistike. Pričali smo ranije o fudbalu, sada pričamo o tome kako cela nacija... Ne, da objasnimo zašto John Crazy-u stvarno ima dobro. Ja sam mislio o Duletu da... Da, Dule ima. I on ima dobar govorni aparat. Dule ima, on je naš naglasak. Vidi se da je odavde. Svakako, kao što si ti Miljane nagovestio, sada ćemo vidjeti kakve su statistike. Naravno, pre nego što vidimo, odnosno kakve su prognoze, pre nego što vidimo vaše, hajde da vidimo šta kažu i naši gledaoci na Instagram votu Fortuna Esportsa. Pa dobro, nije tako strašno kako sam očekio. Vidjeli smo do sada gore. Evo, ja ću da zaobanju. O! Jesi! Ajde. Hoćeš da platiš taj? Ajde, kume moj! Ivane, je li njemu sad važi dva ili je to samo važi dva, naravno. Ne, važi. Možemo da kažemo, Albanija je kvisku. Čekaj, ne. Ako Kreziju pobedi ili da gol, važi pola. Ne. Ako da gol, važi pola. Pola ako pobedi Albanija jednu, može tako. Ajde. Dobro, mislim da je to pošteno. A ako pobedi dve, odnosno ako izađe kao pobednik, dupe. Da, može. Ok, sve smo se dogovorili ovdje za komentatorskim stolom. Mi smo spremni, nadamo se da su navijači spremni, nadamo se da su igrači spremni. Uskoro uskačemo i u ovaj prvi meč dana. Dugo smo čekali da se nastavi Sinalko PES Balkan Liga. Ja vas odostavljam sa mojim komentatorima Ivanom i Miljanom, a vi uživajte u utakmici. Ode Ljuba, sada da vidimo Miljane,
Da vidimo prvi par koji je ovde. Nimet i Čljirim. Čljirim opa, i Nimet. Ovo mi deluje onako kao... Komšijski derbi. Da, komšijski derbi, a ono što hoću da kažem da je ipak se odigrao na to da Garevski odigra sigurno jednu pobedu, a ovde da Nimetula pokuša da ostvari... Da se konačno i on upiše onako malo, da odigra jednu značajniju ulogu. Ne, idu na siguran poen Garevsku, taktički kao ovde, da. A ovde sad šta bude. Hajde da vidimo, uglavnom Čljirim se pokazao u prošlosti, odnosno ovo prethodno dva kola, kao onako solidan igrač. Da, pogotovo u prvom kolu protiv Kepe je bio dobar. Pogotovo protiv Kepe, međutim kasnije protiv Hrvata nije mogao ništa da povuka ga je krizivo. To je ono, ili te povuče loš igrač, ili te motiviše dobar. U slučaju Albanije to se desilo. Da vidimo sada, ide Nimetula, imali penala, ne, što se radi? Šta radi? Si vidio kako ga je gurnuo rukama? Pa gurnuo Pandevče. Pandevče, Makedonče, kaka. Lepo. Vidi i dalje uporan Pandev. Varkata, brate, na Pandev. Da vidimo sada da li možeš Ljirin iz ovoga da se izvuče. Znači, dao sam ti fore, ajde. Dao si mi fore, da. Kako sam velikodušan. Ali Ristevski na pravom mestu. Kreće sada Limetula. Ide napred YouTube zvezda Makedonije. Još jednom da ponovimo za one koji možda prvi put gledaju, ali mislim da je malo takvih, 6 reprezentacija, svako sa svakim, 2 kruga, prve 4 reprezentacije idu u play-off. Sve ekipe su, bez obzira na kvalitet fudbalera u stvarnosti i u PES-u, izjednačene, odnosno njihov level je izjednačen, tako da... Pandev isto što i bilo koji drugi, Kumbula, na primjer, ili Abraši, koji god od... albanskih reprezentativaca. Tako da će se znati ko je najbolji igrač, tako po onome što prikažu naši takmičari. Novi napad Makedonije. Kreće da uti, ipak ne. Čljirim s loptom. Dobra lopta. Za sada bez prilika ni na jednoj ni na drugoj strani. Što bi rekli sportski komentatori, opipavanje snaga. Evo dobre lopte za... Čljirim, odlično, faul! Ne, nije faul, pa ne mogu da verujem. Ajmo, da li imamo kontru ovde? Pa ne mogu da verujem, mora da je sudija neki Srbin. Nemoj tako, Miljane. Makedonci, Nesterovski, Elmas, Nimetula. Ide Nimetula u sredi, Drajkovski nema, nije hteo da se ušeta. Evo ga Čljirim, dobra varka Čljirima. Iceman lagano sada. Popravlja statistiku, znaš, ono, posled lopte. Da, pasi, posled lopte. Evo i razloga, sada možete da vidite zašto albanski takmičari imaju odličnu statistiku kada je reč o posedu i procentu uspešnih pasova. Stvarno lepa igra. Čljirima čeka, vreba lupu. Deluje kao da ima ideju. Evo ga. Deluje kao da ima ideju, jaoj, kako je ono mogao da bude. Ali sprečio je to, ugasio je tu sjelicu da uti, da vidimo šta zna sad naš Severni Makedonac. Ide po levoj strani, ne na sredinu ipak, Ademi, pa Bardi, setimo se, Bardi je bio strelac onog prelepog gola i slobodnog udarca. Zida ovaj napad, lepo trek! Trajkovski! Prva dobra prilika na utakmici, šutira Nimetula, odnosno Makedonija, međutim sada Čljirim ide u kontranapad. Dobra lopta sad u prostor, ajmo, još jedna, ne, može, šta je ovo bilo? Za statistiku, evo ja da ti kažem, ništa od ovoga. Mislim da je upamtio joystick dugme, pritisak tačnije. Uglavnom lopta za Dautija, da li će ispucati? Ne, kreće od početka, gradi ovaj napad, ide Dauti, malo rizično ovo, ali dobro, ovde lepo, sada u lepoj šansi! Offside sudija! Onside, Miljane, kakav off! Offside! Faul, čist faul, vidi ovo šta radi.
Ne, Seferi je bio ofsajd. Ne može u stvari da bude. Faul je bio. Ne može da bude ofsajd. Pogledaj, Makedonci, kompletni pasovi 92%, ali i džabe kada nema gola, nema lopte u mreži. Za sada se dobro brane Albanci. Šljirima. Će li biti ovde gola da vidimo? Inače... sad. Ofsajd. Inače, pobednika mora biti još jednom i da podsjetimo na to pravilo. Nema nerešenih rezultata. Ukoliko je nerešeno posle 90 minuta, idu produžeci, odnosno dva. A zatim, ako i tada bude nerešeno, idu penali. Lopta dobra, sada za lopta Čljirima. Za Čljirima. Čljirin kombinuje. Joj, ovaj završni pas fali, pardon, Albani. Ide sada da uti. Lepo gradio ovo, lep trogao. Pravio za malo da, to bi neki iskusni igrač siguran sam presekao, pogrešio je ovde. Kraj prvog poluvremena. Nepovezana igra, evo pogledaj, ne znam da li si imaš prilike da vidiš sada, 56% posjeda za Albaniju. I evo sada, čini mi se da Dauti igra možda i taktiku nešto drugačiju od ostalih. Pa da Uti otprilike voli da igra defanzivno, pa onda na kontru da igra. Tako da igra, tako, da igra se nekim rombom u sredini. Tako deluje da igra i sada. Na drugoj strani Čljirin igra sa dva. Ovo je dobra šansa, ovo je dobra šansa. Zadnja vezna. I kreće sada Čljirin sa svojim kombinatorikom. Plete lepo. Odlična lopta, odlična lopta. Samo je ovo da prođe. Evo, došla je na vrh šestesterca. Sada je ovaj pas. Ali, fali i sada. Dribling ovde. Imali dugme za dribling? Znali Čljirin dugme za dribling? A, da vidimo. Da, dobra lopta, međutim, dobra odbrana Čljirima. Golman na Hisaj. Lepa odbrana. E sad, prilika za kontru imamo. Lopta na strani, Elmas. Sve hoće da se ubaci. Može neki centar šut pa na glavu. Ne mora evo, svaki dobra šansa gol. Za Bardija. Ne znam da li je bio šut ili... Izvratit ćemo loš šut, prilično. Dobro je se lepo zamisao. Možda lepo na prvu nije trebalo da prije. Možda tu loptu. Dobro, na desno je namestio. Odmah na levu da pukne pa kud puklo. Kako god, 0-0, 53. minut. Strakoša za sada. Bez aktivni, ozbiljne misliš. Intervencije. Jednom je Makedonija pogodila stativu. Dobra sada kombinacija albanskih futbolera. Nisu zadržali ovu loptu. Uspešni da Uti, ide da Uti sada. Dođe, ajmo da Uti. Čljirim lepo dođe do ovih 20-ak metara od gola. 25, ali nema tog završnog pasa, nema tog udarca. I to je ono što je pokazala statistika. 1,3 udarca po meču albanski. Da, prilično malo. Igrači, ne može tako da se pobedi niko, ali da vidimo da li je možda to napad u kojem bi mogli da upute udarac. Dobra šansa! Što je ovo bilo? Jače, jače, Čljirime, jače. Šta se, čekaj da vidim šta je uradio. Jače po glavi, kakva šansa za reprezentaciju Albanije. Zašto tako? Pogledaj, igrač sam na petercu. Iznenadila ga je šansa Miljane. M postižu malo golova. M imaju malo šuteva. M ako se ovakve šanse i šutevi promašaju, teško, teško. Reprezentaciji Albanije, malo osvežavanja ekipa. Pandev se malo povuče. Čljirim. Ništa značajnije nešto ne menja. Koliko vidim. Mada sad smo došli u onaj period utakmice, odnosno meča. Gde će jedan gol da odluči. Da. Što ti kažeš, ko da je gol pobedio? Dobro. Zapažanje. Zapažanje. Ali dalje traje sad ovo setovanje. I da vidimo. Lopta za Severnu Makedoniju. Pola sata igre, odnosno po satu tamo koji pokazuje
30 minuta do kraja. Novi napad za Makedoniju. Dobro sada kombinuju Makedonci, međutim pogrešan pas unazad. Ostala lopta kod... Da li ovo taj napad? Da li ovo taj napad? Pročitao je ovde Čljirim. I sad kreće Strakoše. Albanija. Odlična lopta Strakoše. Izbacio je nekoliko fudbalera. O, kakav sada napad Albanaca. Sad pas u prostor. Sad pas u prostor. Još jednom. Šansa za Albaniju. Ide li, ima li je? Nema li je? Nema li je, nema li je. Nema li je, nema li je. Kreću Makedonci, lepo da uti, ide, ide ta lopta, ne ide nigde, ne ide nigde, moj Miljane. I da vidimo sada da li će iskoristiti ovo Čljirim, Čljirim i Sufi. Dobra lopta, dobro na napadu. Stranu, trojica futbolera u sredini, iša, joj, šta radi ovaj čovjek? Što se ono radi, ja ne znam. Ima li dugme za gol? Ima li dugme za gol, Miljane? Pa mora da primi gol, kad ovako šanse propusti. A ja, po brko dok bi će izgleda. Ajde, sada da vidimo ponovo. Idemo ponovo, ništa. Ništa, lepo, to sve čisti da uti. Mada, moram priznati, više sreće ima Severna Makedonija u ovom duelu. Ali ajmo da vidimo da li Albanija može do novog pogotka. Do greška Makedonaca, ali brzo to ispravljaju. Musliju predvodi novi napad Albanije. Stego, misliš Makedonije. Stego Čljirim obruč, ali oslobodio se, oslobodio se. Da uti, šut, blokada i dalje opasno. I dalje opasno. I jo! Nova stativa, stativa broj 2. I jo, kakvu sada sreću ima i Sufi. Kakvu sreću sada ima i Sufi. Dve stative. Ajde, može li Albanija da kazni, to? Da li to Albanija može da kazni da ja dođem do jednog poena? Do pola, jo! Kako? Ne, rekli smo... Pola, ajde, pola. Ajde, rekli smo. Ajde sad, evo ga, Čljirim. Ništa, nema. Vraćaju se svi Makedonci. Da uti to lepo, odlično. Čita. Uf, ma kako, čita to da uti. I sada da vidimo jedino iz ovako neke greške rizičnog pasa. Može da dođe, možda Čljirim do prilike, ali... Da li će, ide Elmas, da li, da ide. Da li će Čljirim pasti u samoj završnici. Ide! Gde će? Da vidimo! Ide! Idi! Jo! Opet stativa, čini mi se, da je okrznulo. Ajde da vidimo još jednom. Tri stative, gol! Ha? Ima li toga? Vidi ovo, molim te. Nije pora. Uf, učinilo mi se. Za malo da bude gol. I sad, definitivno... Sama završnica. Idemo u produžetke, možda. Malo vremena je ostalo. Da li će nešto menjati? Ja gura onog manje poznatog Džaku napred. Džakinog brata. Ili Džakovog brata, kako je? Džak. A? Džakinog. Džakinog brata. I... Vrlo, vrlo malo vremena je ostalo za ovoliko taktiziranje. Ali ajde, ipak je veliki ulog Balkanska liga u PES-u, druga sezona po redu. Pa sprema se ekipa već i za produžetak. Ako, o, meni je nešto, pogledaj, potpuno je sad promenio taktiku, pogledaj, Pande usamljen gore. Da, evo napokon neko da ima igrače po krilima. 4-2-3-1, ovo deluje kao... Kao prava ekipa. Ne, deluje kao da, ili se to nešto ne, malo onako... to je samo malo. Šali, ostao je veran svom rombu. Mada i ova taktika koju igra da uti nije baš toliko sa to, baš takvim pozicijama. Tu su negde slični, ali ne toliko. Pandev sad najisturjeni gore. Evo, još jedno ste videli kontranapad. I evo, konačno i promene i svašta nešto i... Da vidimo, da li se to isplatilo ova za ovih završnih par minuta. Čljirim u novom napadu.
posjed ima. Uf, kakva gola nema i evo greške, lopta. evo te greške. Kakva lopta, užasna. Ali srećom za Čirima. Ispravio se da li je bio prekršaj. Ili kraj, čini mi se. Prekršaj za Makedoniju, evo šanse. Daleko je ovo za šut, ali jeste za kombinaciju. I dalje opasno po Albaniju da vidimo. Kakav gol da utija Limetule. Hvata se Čljirim za glavu. U 90. Ne može da veruje šta se ovdje desilo. Koliko samo sreće. Pa vratilo se Miljane za one stative i za onu dominaciju manje više. Pogodila jednog albanskog igrača lopta prilikom udarca na gol. Sada ćemo vidjeti na usporenom snimku tačno šta se desilo. Evo, još jednom bio slobodan udarac po desnoj ali strani kombinacija. Ali to je za sve krio onaj pas bez veze jednom, u sredinu. I evo, sada vidimo. Da, udarile je ovog igrača čuvara Trajkovskog, čini mi se, koji se bacio na tu loptu. Had, šta će znači imaš uradi? Loptu u 89. minutu, šalješ pas u sredinu terena, gubiš loptu, prekršaj i primiš gol. Znači, zašto Čljirime? Zašto? Gdje je dugme za gol Čljirime? Pitaćemo se mi večeras. A sudija izgleda pušta možda ovaj posljednji napad i ne. Sve je gotovo. Sve je gotovo. Kosta Dinov u 91. minutu. Potpuno zasluženo. Ide biftek. Priprema se. Moj Miljane. Evo 50, sada 50. Upropastio je i onu statistiku. Dva šuta na gol. Dva... Faula, Čljirim sve više pada. Evo, i u mojim pozdrav. Očima. Sportski pozdrav. Dobro, barem se... Jer važi pola poena ako Kriziju da gol. Može. Može, ajde. Može, s obzirom da je Garevski. Garevski može dva. Ajoj, David Garevski i Jol Kriziju. Novi duel Severne Makedonije i Albanije. Makedonci maksimalan broj pobjeda ako pobjede. O, pa tako, ti vidi, tri. A derbi igraju Srbi sa Bosancima. Tako da, bit će gusto večeras. Vidjet ćemo da li će Đedović i Zovko pripremiti nešto za naš dvojac, za Kepu i mladog Miljana. Ma, pardon, mladog Miličevića, Đoleta, 9-5. Vidimo, meni je svaki Miličević Miljan, šta da radim? Greška Krezija, Negarevski, međutim ispravio se samo za trenutak, albanski reprezentativac. Sada nešto bolja odbrana, međutim Garevski napada svim silama, kseče to Krezija, ajmo do pola boda, ajmo do gola, dobar pas. Ma kak. Lagano to Garevski i sada vidimo ovdje malo predriblao više, pustio tu loptu, nije baš to tako trebalo da bude, ali out, greši. Pa nije mogao, bio je sam. Greši Kreziju i idemo izgledati se, on nije šišao tamo na zelenom vencu kao Đole i Čljirim. Evo šanse za Makedoniju, dobro. Ide Garevski! Pa, delo je blizu, ali vidjet ćemo koliko iz ovog ugla. Pa, ne baš toliko blizu. Volio bi da bude neki slobodnjak, da vidimo da li je Garevski može da postigne treći gol iz slobodnog udarca. Da, bit će to stvarno zanimljivo. Jedva čekam zaista duel Srbijom, da. Srbije i Severne Makedonije. Ali da vidimo, može li Kreziju do gola, može li do pola može pojena. Do odbrane svog gola, da vidimo, ide Garevski, ide Pandev, ide Nestorovski, ide i Bardi, ponovo Nestorovski, bez šuta. Ili driblinga, ili nešto, ide Pande, wow, kako smo ovo bravuru vidjeli, Miljane, šta se ovdje desilo ispred gola Albanije, ne veruje Crazy, poludeo, u skladu sa prezimenom. Crazy nevera. I lepo, zaista, sve je uradio, nemoć Albanije, Garevski lagano do... prednosti od 1-0. Koliko sreće za Makedonce, ova lopta je kroz noge prošla jednom igraču, zakačila drugog i ušla u gol. Ma da. I pala kiša i on u oko i on trepnuo i nije vidio loptu golman. I da vidimo može li u napadu da uradi ako ne može već u odbrani Crazy. Ne može.
Garevski je to. Može sada su potrebi već kao epitet naš Stamen kao Garevski. Pa da, da. Mada mu je pokvario Đedović ovaj, odbranu sa onoliko golova, ali dobro. Novi napad albanske reprezentacije, može li Kreziju do gola, do prvog gola u trećem meču, još uvek bez pogotka John Kreziju. Ali za sada ne uspeva ovaj momak, pa gotovo da Ivane napravi neku šansu, koliko se meni čini. Evo nove prilike za Garevskog, Garevski na stranu, ide Garevski, seče to. Bardi. I dalje Garevski. Ademi. Plete mrežu Garevski. Uf. Može li neko ili nešto po... I ovo je moglo da uđe gol. Može li neko ili nešto da pomogne Kreziju? Da makar postigne gol. Ajmo ljudi, pomozite Kreziju. Dugme da... za gol. Dugme za gol. Dajte mu dugme za gol. Ovo, dajte mu dugme za gol da osvojimo pola poena. Novi napad albanske reprezentacije. Ali zašto stalno nazad? Ajmo, tako je, sada, tri igrača u sredini, još, još, pas! Kasni ovaj pas, ofsajd nije, nema ofsajda! Ajmo Kreziju! Ajmo, fajmo! Ajmo bre! Pola poena osvaja Miljan Milićević! A, John Kreziju! E, moj Garevski! Izjednačuje rezultat u 28. minutu. Prvi njegov pogodak, moramo čestitamo, prvi pogodak. Ne, moramo, tako je. To jest. Prvi pogodak. Šta je primio Garevski, molim te vidim. Kada se najmanje očekivalo da Kreziju postigne pogodak, uspio da izjednači. Pravo ono zadovoljstvo, videli smo pravu sreću zbog pogotka. Ajna moja, naravno, tih pola možda će odlučiti. Misliš? Ko će biftek platiti. Hajde da vidimo sada kako će rezultat biti, da li ćeš ostati na pola ili čitava dva. Da. Vidjet ćemo uglavnom 1-1. Vežbalo se, vidimo po rezultatu. Prvi gol za Kreziju-a. Ali napada sada Garevski. Plašim se da samo nije razljutio Garevskog. Offside, offside ovde. Jeste. Videlo se 1-1 uzbudljivo poluvreme. Mada je uzbudljivija bila završnica onog prošle utakmice. Šta je uradio i Sufić, Irim. A evo Garevski, odlična anticipacija, međutim pogrešan pas. I vidiš ti sada novi napad albanske reprezentacije. Koliko to ne mora ništa da znači, ovde su se predali Albanci sa ovom podelom karata. Da, da. Da igraju Kreziju i Garevski, budući da je Garevski pokazao više od Kreziju. Da, i očekivali su bod, bar tamo. I onda su očekivali ono težak, neizvestan meč i desio se zapravo u utakmici između Dautija i Eli Šljirima, da ispratimo ovde Garevsko, Garevski lepo, ne, nije. Nije ovo baš bilo lepo. Nije dobra bila završnica. Uglavnom, evo, vidimo, imamo sada 1-1 aktivan rezultat. John Crazy, prvi gol i utakmica vrlo neizvesna. Nova šansa, gde ćeš kroz ja. Ovo je bio prekršaj, da vidimo, ali pustio sudija prednost, nema gola! Očistio, odbranio se, Crazy, ali uporan Garevski, ide Garevski. Poslednji minuti prvog polovremena, dobro se brani za sada Crazy. Lep dupli pas, ispali su svi. Dobre. Ništa, ništa. Kraj prvog polovremena, verovatno će s ovim rezultatom i završiti ovo prvo polovreme. Ako Kreziju sam sebi ne... Što god je? Umalo sam sebi Kreziju da ubaci loptu u mrežu, odnosno da stvori šansu. Svire sudija. Uglavnom, evo i ono, dva šuta. I oba su išla u okvir gola Albanije.
malo da poprave onu statistiku, poparili su posed, ali dobro, koga briga za posed ako su tu golovi. Ide sada Garevski, ono što je važnije to je da za mene pobedi Makedonija. Ali nova šansa, dobar napad Krizjua, brži je, brži si, ajde, malo, tap, tap. Ide Garevski u odbranu, vratio se mu sliju, svi su se vratili. Odlično sada, pa ne, to sve si ga prošao pa se vraćaš. Vrati sad, pas. Kilavo to ide, ali nekako ide. Ali moramo da kažemo da je ovo najbolja partija Krizjua od početka šampionata. M što je postigao golem, stvarno igra dobro i to protiv kakvog igrača, protiv Garevskog. Vežbalo se. Lepo je najavio da će dati sve od sebe da... Mislim da je Garevski otkrio čari noćnog života. da je umoran počeo ovaj meč, ali ajde, nećemo da ga možda otkrivamo ili mračimo. Uglavnom... Nije uspeo ovaj napad, odbranio se Krezi. Odlično je sada Kreziju, odlično, otvorio kontru, međutim, nova greška. 50-50, 1-1, potpuno izjednačen meč koji bi sada mogao da... Koji bi sada mogao da se stativa, prečka, šta je ovo bilo? Rogalj, što bi rekli. Tačno se videlo kako dobro teče akcija Makedonaca, ali zašto? Zašto u desno? E, sad može ovo da bude opasno razređeno. Lepo, iz drugog plana Bardi je tamo došao, ide na stranu, ne, unutra. Unutra, lepa varka, Nestorovski ide na vapande, ništa. Opet nešto, ide. Opa! Kakav gol Garevsko, kakva smušenost. Kakva se... Jona Krezija, au, 2-1, idemo, Severna Makedonija. Kakva smušenost odbrane albanske reprezentacije, neverovatno. 2-3 puta su imali loptu na nozi, a pogledajte ovde, jednom, pa dva puta. Pa nešto, pomislu da kliza, čeka. Pa bolje penal da bude nego gol. Ne, zaista, ovde se vidi to neiskustvo ili nedostatak znanja, šta god. Uglavnom, ono što je važno, Severna Makedonija 2, Albanija 1. Pandev je bio strelac. I sada, da li će dopustiti, ajde, možemo reći da je onaj gol Krezjua bio onako... Šta? Iznenađenje, iznenadio nas je. Pa, mislim da je i sebe iznenadio. Tako je. Ali da vidimo da li će Garevski da iznenadi, biti iznenađen još jednom u ovoj utakmici. Ima vremena. Ima vremena i ima dobrog napada Krizjua. Joj, ovo je bilo dobro. Dobar napad albanske reprezentacije. Međutim, sada Makedonci u prilici da otvore kontru. Pandev, Bardi, Nestorovski ulazi. Međutim, odlučio se za... Alioski u sredini, Pandev. Dobro odbrana. Otvarao se tamo Pandev i Nestorovski, ali zakasnije onako u driblingu Garevski. Evo, prilike možda za Krezija, ne. Zajkov, ili ti na srpskom Zečević. Da vidimo šta zna Zajkov, ide unutra, stoji, ide, šta radi? Bardi, Pandev, imali šuta, nema, a ljudi moji, pa šutnite u taj gol, gde je dugme za gol, Miljane, gde je dugme za gol ovde? Šta radi, Krezija? Dobro, izvukao si iz ove situacije, kreću novi napad, ajmo Krezija, možda možeš do drugog pogotka. Može, sutra. Kako ga je pročitao Garevski. Malo mi Garevski onako sreća po njega pa igra protiv reprezentativaca. A dobro, malo se opustio definitivno. Da. Evo slobodnog udarca, da bismo imali, ovo je malo, bar mi se čini, daleko za šut na gol. Pa, možda i nije, a? Ne, daleko sigurno. Neće Garevski da šutira, čuva loptu. Ušeta u gol.
Odlična kombinacija Bardi, ali sada je korner. Krezijut bio dobar u odbrani. Oba gola je Garevski postigao posle vrlo loše odbrane. I je! Jao, mislio sam još jedan gol. Video sam je u golu Miljane. Pa ovo je stvarno kakav promašaj. Dakle, oba gola pala su posle vrlo nesigurne odbrane i velike greške Krezijua. Pokušava Krezijua, novi kontranapad, može li u samoj završnici nešto da uradi? I evo na šestestercu povratan, ne, odlučio se za Varku, dribling. Bata Dimitrijevski, nema korne. Ide i on u napad, i on ako treba da da gol. Ide sada ponovo Garevski, izbacio je Pandeva, Pandev, vidi. Bravo Pandev, ali bravo i za Strahošu, ostaje 2-1, 87. minut. Sva je prilika da će tim rezultatom da se i završi ovaj meč. 90. minut u toku, ajmo, ima li šansa za Krezijua, Krezijua, ne. I to je to. Generalno je to to. Zadržat će ovo loptu Garevski. Paska Pandevu, međutim... Ništa, nema više. Kraj, ali... Čekamo kraj, evo kraja. Eto, pobede lepe. I eto, sada možemo da kažemo šta? Da je 3,5:2. Pola po pola, bod po bod, poga zrno po zrno, biftek. Ajde, vidjet ćemo, dobro. Svakako je lepo, lepo biti u pobjedičkom timu. Što bi volao pola da odluči. To će da bude jako interesantno. Ako pola boda odluči, onda ne znam zaista. Ali, momci, Boga mi, Krezijev je pokazao da je ovdje došao sa dao gol. Ipak... Dao gol. Eto, jest. Kao što sam, počeli smo neku kratku analizu već tokom meča, da su se Makedonci onako fokusirali, taktički su lepo to spremili, dakle idu prvo slabi Makedonac na jačeg Albanca i da vidimo šta, da li je to dovoljno za možda pobedu ili nešto, i onda jači Makedonac na slabijeg Albanca. To je siguran i bol. To je kao siguran mod. Međutim, ispostavilo se da je Krezijev zapravo tvrđi orah nego što je mislio Garevski. Dobro, pazite, Krezijev jeste nastradao na samom startu, ali iz utakmice u utakmicu sve manje razlika. Vežbalo se. Dobro, i protivnici mu nisu bili tako laki da bi mogao da nekako... Svemu prvo je igrao protiv Srbije. Srbija pa Hrvatska pa sada evo, znači, imamo... Sve ide, ako... Generalno smo vidjeli da su Hrvati, bar tu, sad Makedonci ističu kandidaturu, ali pre turnira sam mislio da su Hrvati, pre početka naravno, odmah iza nas, drugi favoriti. Sada već Makedonci. Pa dobro, gledaj. Znači igrali su generalno sa tri najjače reprezentacije. Da. Čini mi se da Hrvati imaju, ajde, ne možemo, i Bosa, mada i Crnogorci da imaju dva ujednačena igrača. Da su tu negde Makedonci, u stvari... najslabiji što se tiče ujednačenosti igrača, jer Nimetula nije tog ranga kao što su recimo Zovko ili Đedović ili kogod. Znači, makar za je klasa za sebe, ali nije to to. A, mislim, pazite, ja trenutno ne bih izbacio Albaniju. Ovo što smo vidjeli danas, ja mislim da je bilo donekle respektabilno. Pa jeste, da. Golu nadoknadi. Da, i sada ovo 2-1. I to na greške, nije ono sad neka... Da. Dobro, prvi gol se onako lepo ispleo mrežu, na kraju završio, mada je mogo je to, ali utisak toga... je da je mogao to da očisti. Da. Ali krizi. Imali su Makedonci 3-4 stative i sve. Napredaju Albanci, eto. To da, ajde, to možemo da kažemo da dolaze možda bolji oni, dani za njih. Pa tako je. Ovo je njihov prvi veći turnir. Makar koliko tako smo je. Mi upućeni, oni do sada nisu igrali neki veliki PES turnir. Potencijalno, ako se vrate neke možda sljedeće sezone, ja mislim da možemo da očekamo od njih da makar budu donekle u egalu sa nekim drugim ekipama. Ne nužno da savladaju Srbiju, da recimo Krezijev igra protiv Kepe u egalu, ali... Da igraju protiv nekih za nijansu slabijih timova. Pa da bude neizvesnije, eto, što da ne. Da bude makar neizvesnije, to može.
Da, momci, ajde da mi vidimo šta ima da kaže naš kolega Dušan Varničić. Na englesku. Dule, pa na... Iz onoga što smo videli da li je dobro ili nije, ako, odnosno ako intervjuješa na engleskom, to ćemo saznati, ali svakako Dušan Varničić je uhvatio još jednog igrača, potencijalno možda igrač Makedonije koji može da kaže šta se ovde zapravo dogodilo i zašto su možda oni igrali malo slabije ili da li reprezentacija Albanije zaista jeste tvrd orah. Ovde smo sa Davidom iz tima Severne Makedonije. Nakon slabog starta napravili ste dve pobede u nizu i sad se lakše diši. Pa da, možem da rečem deka je taka. Se nadevav deka će napravime nekakav pozitivan rezultat nova nadprevarovanje i milo mi je što veke go postignuvame to. Со победата над Босна и сега над Албанија со кој го оправдавме нашиот исход и како улога на фаворит во надпреварот. Задоволен сум од се што имаме да се изигра. Се надевам на добри резултати понатаму. Како ти се до сада чини ова лига, тимови, играчи? Па има доста сериозни играчи, доста сериозни надпревари. Се надевам дека ќе продолжиме во исто темпо и дека ќе задржиме и ќе освојуваме нови бодови. Хвала Давиде, сретно дален такмичење. Hvala Dule na tom odličnom intervjuu, ovaj put seriozan nije bilo na engleskom, intervju. Ali da, seriozan da, intervju. Pa to je onako bio English touch. Ali dobro, zaista sam ostao malo zatečen Garevskim, on je nekako, vidi se, krupan momak, da, bivši sportista, da, bivši rukometaš, a onda kada pričaš s njim nekako je kao da je stidljiv. Da. Pa da, tako isto i Beckham, znaš, Beckham na terenu i onda kad progovorite... Ne, dečko je skroman, definitivno, da. Pružio je najbolje partije za sada na, da kažemo, čak, ne možemo da kažemo da li naši da su dali sve od sebe, ali nekako najveći utisak je Garevski poslao. Da, Garevski svakako. Da, definitivno je odličan Garevski, ali, gospodo, sada dolazi onaj meč koji smo čekali. Srbija protiv reprezentacije Bosne i Hercegovine. Iskreno, jako ozbiljan meč, već smo pričali o tome u pregame analizi pre prvog meča. Mislim da su ovo dve jako ozbiljne selekcije Srbije, koja je naravno glavni favorit za osvajanje titule šampiona Balkana, Bosna koja, iako jeste izgubila svoje prva dva meča, nikako slabija, mislim da nas očekuje jako, jako interesantan duel. Naravno i ono što čekamo, ajde sad opet da se ne ponavljamo, ali ajde još jedno da ponovimo, čekamo tu pobedu Feđe Đedovića i onda smo negde naravno priželjkivali da Srbija, to jest priželjkujemo naravno da Srbija osvoji ovaj meč, ali ajde da se nadamo i nekom radovanju Đedovića. Ja ću se iskreno, verujem, i radovati ako Đedović pobedi večeras. Generalno Srbija je veliki favorit. U kakvoj god formi da su i Kepa i Đole, i u kakvoj god formi da su Đedović i njegov partner, mene bi iznenadilo, iskreno, veliko bi mi iznenađenje bilo da pobede Srbiju, ali može da se dogodi. Videli smo da je Kepa se mučio u prvom kolu, u drugom malo manje. Generalno, Đole je prvo kolo deklasirao Albanca, ali je u drugom kolu izgubio. Da, da. Tako da vidimo da može da dođe do iznenađenja, ali generalno mislim da bi bilo veliko iznenađenje da pobedi Bosna i Hercegovina. Ja se vidim, moram da se zaista složim sa vama, Bosna jeste dobra selekcija, jeste da smo upoznati pogotovo eto sa Feđom, donekle i navijamo za njega da se malo raduje, ali nekako mi ne deluje kao da je preterano moguće da oni ovde nešto urade, ali... Tu su uvek statistike, tu su uvek brojke koje mogu da nam pokažu koliko smo mi u pravu i naše predikcije, a one kažu ovako, Bosna je postigla 12 golova, ali primila 12, treba imati u vidu da je to bilo između ostalog zbog penala, Srbija 16 postignutih golova, 3 primljena, nekako sve statistike ovde idu na ruku Srbije, 9 šuteva po utakmici, uporedimo to sa 1,3 koliko je Albanija imala. Ove brojke koje ima reprezentacija Srbije su jako ozbiljne, dve pobede, vidjet ćemo da li i danas mogu da dođu do... Čini mi se da je taj procenat šuteva, da je statistika, da se tako izrazim, podignuta na onoj prvoj utakmici između Đoleta i Krejzija, kada je bilo 8-0 i onda je to, mislim, lagano to dalje sve išlo što se tiče ove statistike. Da, mi imamo od duše malo tužne vesti što se ovog meča tiče.
jako nezgodne, ovo ne želimo da se često događa, ali to je potpuno normalno u e-sportu, tehničke greške se dešavaju, a zbog tehničkih problema, nažalost, prvi meč je već bio odigran, nemojte da mislite da nameštamo rezultate ili nešto, ali Kepa je uspeo da savlada Marka sa 1:0 i taj meč nećemo imati prilike da gledamo, tako da, nažalost, odmah se okrećemo tom drugom meču gde igraju Zeusinho, odnosno Feđa Đedović i Đole. Dobro, evo i da se mi izvinimo. Odnosno, i nama je žao što ne možemo da prenosimo taj meč. Da, ali jednostavno verujemo... tako je su obaveze bile igrača, da su oni morali ovo, da odigraju meč ranije. Što se tiče ovog meča između Feđe i Đoleta, ajde, da vidimo bi od čega je Feđa. On ne bi bio u Feđinoj koži. Da. Ne mislite da je možda Feđa sada gladan pa, za pobedu? Pa, gladan je, gladan. To je on je gladan li ovako i onako? Da, da. Nadam se da nije gladan ušao meč, to bi bio problem. Ali ono, generalno, ja kažem, on kad uđe u seriju, teško će ga biti teško će ga neko zaustaviti. Ali, ja baš uđe protiv Đoleta u seriju, vidjet. To će biti baš... Da. Da, pre nego što počnemo sa ovim, nažalost, drugim mečem ovog Best of 3 duela, ko zna, možemo vidjeti i taj treći, ako da. Feđa zapravo uspe da, kao što ste vi prognozirali, savlada Đoleta, mi idemo u intervju. Boga mi, Dušan je sve više i više zauzet. On uspeva da prizove ove igrače, prvi dan se malo mučio, a sada već pred svaki meč, posle svakog meča, ima intervju sa nekim igračem, pa ajde vidimo šta oni imaju da kažu na to. Sa nama je Marko iz tima Bosne i Hercegovine. Marko, možda start koji niste očekivali, ali ako izdavimo tebe lično, možeš biti zadovoljan do sadašnjim igrama? Pa ja lično mogu biti zadovoljan do sadašnjim igrama, ali kao tim, pošto smo timska ekipa, iskreno nisam baš nešto pretjerano zadovoljan, zato što moj kolega baš ne igra tako dobro. Moramo priznati da malo niste imali sreće, izgubio je 2 na penale u prvom kolu. I kako ti se čini cijela liga do sada, sve ekipe i svi igrači? Pa, ekipe su sve realno podjednake, možda malo Srbija odskače od ostalih, kako zove, po kvalitetu, ali pošto su sve kvalitetni igrači, znači može svako da pobijedi, tako da vidjet ćemo šta donosi nastavak. Da. Tako je, ništa nije gotovo. Srećno daljem takmičenju, Marko, i sada vas čeka Srbija. Idemo nazad u studio. Hvala Dule, eto videli smo izjavu Marka, on je zadovoljno ovom igrom, eto izgubio je od Kepe i nije se možda u nekim trenucima dobro snalazio, ali je imao dobre partije, to mu treba priznati, malo je eto i bocnuo. Pa dobro, kako da ne možeš da ne voliš Bosance, stvarno, zaista, to tako, i taj humor njihov i ta opuštenost i smeh, šala, naravno. I ja bi pecnuo Feđu Đedovića. Da se na njegovom mjestu... Pa ja baš i ne bi, kad bi s obzirom koliko je Feđi i gabariti, koliki su, pa, ne bi se baš poigrao s tim. Nije ni Marko Mali pusti. Ne bi se poigrao s tim, šalu na stranu, možda će ovo Feđi da bude samo još dodatni motiv. Ja. Nije nam još mnogo ostalo, uskoro ćemo i ući u ovaj meč. Vi ste rekli, nećete nikada kad Srbija igra da se opredeljujete za koga navijate, nekako teško je tu biti objektivan. Tako je, ne opredeljujemo se, naravno navijamo za koga treba da navijamo, naravno, ali negde, evo meni, makar ti, ne znam, verujem i tebi, da je srce onako na strani Đedovića da, eto, Srbija naravno kako pobedi. Kako ja mogu da Đedović da pobedi protiv Milićevića? Samo mi to objasni. Da, dobro, da. To je težak ispit, pa, razumeš, budi čovjek. Budi čovjek, evo nek da 4, ali nek primi 5. To je od tebe, a? To je vi ste Milićević i veliko odlično. Da igra protiv Kepe, Miljan bi vjerojatno... Kepe ga, ajde, možda, ajde, ali protiv Milićevića, da ja navijam protiv Milićevića. Zato što Kepa za Chelsea navija, to da. E, moj milone. Ali, hajde da vidimo šta kažu naši gledalci. Naravno, oni nisu znali šta može da se dogodi, ali pretpostavljam da daju prednost reprezentaciji Srbije i pored toga, apsolutno, 85% glasova je išlo na ruku reprezentacije Srbije. Mislim, već smo pričali o ome, kada Srbije igra, donekle su možda to i neki navijački glasovi, ali zaista iz ovoga što vidimo do sada, ima i neke realnosti. Ja koliko... Sad pratim, moja statistika neka kaže da gledaoci dragi nisu nijednom pogrešili. Jel da? Da. Znači svaku utakmicu su bili u pravu. To će biti interesantno. Mogu mi gledalci izgleda, vi ćete njih da vodite. Pa da. Pa ne znam, Miljane. Mnogo ih je, da. Ali dobro. A dobro, napravit ćemo neku nagradnu igru. Fortuna vodi, pa zapravo. Fortuna vodi, sve vas naručak. Ja to ne sam da kažem, meni će da daju otkaz. Da, da.
Svakako, mi uskačemo u ovaj drugi meč. Srbija-Bosna, Srbija eto vodi sa 1:0 u mečevima, a da vidimo da li Đole može da dokrajči reprezentaciju Bosne i Hercegovine ili Feđa može da dođe do svoje prve pobjede. Ja vas ostavljam sa Ivanom i Miljanom, a vi uživajte u najboljoj PES akciji na Balkanu. E pa Milićeviću, da vidimo sada od čega si, igra se vidiš na stadionu, na Koševu se igra, ja bih rekao tamo po zastavama. Uglavnom, ono što smo primetili kao razliku, moramo eto još to da pomenemo, ova dva kola između Feđe Đedovića i Marka Zovka, to je izbor igrača, odnosno nema izbor, jajala. Nema jajala, da. Jajalo je možda taj... kako da kažem, tas na vagi koji ide na stranu Marka Zovka. Znači, Feđa Đedović je svaki misliš da mu je dao taj savjet za jajala? Da. Da mu je dao jajala, mislim. Opa! Imali gol! Ljudi moji, šta se desilo? Mio Jajalu Ahodžić daje gol u četvrtom minutu. Maksimović u prvom planu, pa ovo podsjećeno... Gledaj, gledaj, kakav osmeh. Sad bi se radovao Feđa, ali onako... Ali znaš šta je doživio u prethodnim kolima. Tako, ajmo još jednom da vidimo, sjajna akcija. Niko nije očekivao ovoga. Pogledaj ti ovog Golčina. A Maksimović ispao, nije ni čudo. On njega... nije novost, odnosno. Aj, pored Kolarova je prošlo, ko pored brzog voza, Matić tu ništa nije mogao. 1-0 za Feđu Đedovića. Eto, prizivali smo ga, prizivali i eto, Đedović je povali, da vidimo ima li Đole. Odgovor na ovo. Odgovor na ovo. Još jedno vas podsjećamo, Đole, vice šampion Balkana, prošle godine, izgubio u finalu od Kepe. Loš pas sada. Oštrio se Feđa Đedović, pogledaj ti kako to ide, Gojak, Gojak tamo, traži se Hodžić, Dmitrović ipak brži. Brži naš Dmitrović i da li i ovaj gol je došao onako, morao priznati, vrlo rano. I kada posmatramo duele, naravno opet ajde da se ne ponavljamo i na one utakmice između Đedovića i Garevskog koje su završavane visokim rezultatima, svi ostali meči su onako manje više tvrdi, nema toliko golova baš. Što kaže Miljan, ko da gol pobedi u drugom poluvremenu. A ovaj gol je došao prilično rano za Đedovića i Milićević... Jao, kakva greška Milićević Đedovića. Milićević ima sasvim dovoljno vremena da se konsoliduje i pokuša da ovo preokrene. Evo, dobar napad naše reprezentacije. Ljajić, Mitrović, međutim prolazi lopta pored Mitrovića. Siguran je Begović. Traži se Džeko. Ipak viši od njega Milenković, čini mi se, ne Maksimović je dobio. Novi napad reprezentacije Srbije preko Milenkovića, odlično Đole pronalazi Tadića, međutim greši Tadić. Odlična igra Đedovića, stvarno sjajan. Dobra prilika. Početak reprezentativca Bosne i Hercegovine, ipak uspeo je Milićević da se odbrani i ali dalje, uporni Đedović. Novi kontranapad reprezentacije Srbije. Matić, Kamilinković, Saviću, Tadić, ima li šanse? Dobro je ovo. Pročito je Đedović ovaj napad. Ali ponovo lopta za mladog Milićevića. Ljajić, faul, ima li faul ovde? Faul, sudija, tako je. Mada mogao i prednost da pusti ovde možda. Lopta kod Matića, menja izvođača. Đole, uzet će loptu Ljajić, Kolarov ovde sam, evo lopta do Kolarova, ponovo Ljajić, Kolarov, šta je ovde sad pokušao Kolarov? Bičačkić. Bičačkić, lopta gore, lepa kombinacija, prostora. Evo dobrog napada Bosne i Hercegovine. Dosta prostora, brži Maksimović u poslednjem času. Uklizava. Sjajna lopta. Ljajić odlično do Lukića. Sergej Milinković-Savić. Otvara se kontranapad Srbije. Tadić. Čut! Kakva bomba Dušana Tadića! Kakva bomba Đoleta!
1-1 u posljednjem minutu prvog poluvremena. Kakva kombinacija, ali pogledajte kakav udarac i kakav gol. Eto upravo ono kada se malo iskuči iz šablona. Znači, u protekle dve utakmice gledali smo sve samo ne ovo. Zaista velika razlika u nivou utakmica ove sada koje gledamo i malo čas između Severne Makedonije i Albanije. Visok tempo. Sjajno je Đole izjednačio u pravom trenutku. 30. minut, ima da se igra još. Evo, nove dobre akcije Srbije. Sergej Milinković-Savić, 2-1 za Srbiju u 2 minuta. Kakva golčina, kakav preokret mladog Milićevića. Đole 9-5, 2 Zeus Sinjo 1. Kao što sam rekao, rano je dao taj gol. Kao da je naljutio Đoleta. Kao da je naljutio Đoleta Feđa Đedović i evo brzog odgovora, stigao je u vidu dva gola, 2-1 za Srbiju. Uživajmo još jednom u ovoj lepoj akciji na prvo ovde. Što bi rekli, filigranska akcija. Sergej, lepa varka. Kako daje gole Đole, sjajno postiže ove golove. Ali dobro, pravo da ti kažem, i vežba se, ima s kim da vežba, ima dobrog saigrača u reprezentaciji. Doduše, ne znam da li vežbaju zajedno. To sam baš teo da kažem, da li otkriva jedan drugom da. Svoje trikove. Ali kreće novi napad Srbije. Razigrao se Đole. Da, sad je momentum na njegove strane. Ovo je igra mladog Tigra Milićevića. 3-1 za... Pa ne znam, je li ima 3 minuta prošlo, 4. Kakav gol, zaista. Kakav preokret Srbije. Ovo je samo da gledate i da uživate. Svaka čast Milićeviću. E, to sam hteo da čujem. Da, nikad ti nisam rekao. U spoljnom, lepo, sve kako treba. Begović je odigrao 3 gola, Srbija prvo poluvreme i to je to. Da. Dušan Tadić strelac, Đole potpuno prekrenuo rezultat, još jednom potvrdio. Znaš šta se sad bojim? Da Đedović ne krene da tankuje do kraja ligi. Koliko se iznervirao, mislim, stvarno, nema ni sreće. Veđa Đedović. Ali dobro, bit će prilike, ajde, nećemo da ništa prejudiciramo, da govorimo unapred. 3-1, prvo poluvreme i ima da se igra, pravo da ti kaže, kad je mogao Milićević da postigne 3 brza gola, možda može Đedović da izjednači, pa da gledamo malo uzbudljiviju završnicu. Pa mislim da je i Đole bio pod pritiskom s obzirom da je izgubio prethodni meč. Verovatno je odlučio i on da pruži u ovoj partiji sve ono najbolje što zna i može. I odmah se to pokazuje i na rezultatu. Džeko je oteo ovu loptu, ide Džeko, nema kome, tako je Nemanja Matić. Najbliži Lukić pa Kolarov. Sad prilika da Đole izide ovaj napad. Da vidimo, lepo se okrenuo Tadić. Ulazi unutra Tadić. Mitros on fire, ladies and gentlemen. Sad se i Babo, Đedović, Češka po glavi. Aleksandar Mitrović, onako kako najbolje ume, budući najbolji strelac reprezentacije Srbije, sasvim sam siguran. Kako je počelo, očekivao sam pravi derbi i pravu dramu, ali Đole za jedno poluvreme, kakav preokret, pa ovo je fenomenalno. Da, prava. Akcija i pravi odgovor Milićevića na onaj brzi gol, da još jednom podsjetimo, Đedović je poveo u trećem, četvrtom minutu, ali samo je razgoropadio, što kaže Miljan Vladog, Tigra Milićevića.
Ma, lepo si rekao da ne naljutim Đole, da ne naljuti Đoleta i evo to se i dogodilo. Da, da. Ima nešto, znam ja nešto. Da. Da vidimo sada, može li Đedović u novih 45 minuta da nešto promeni. Jedan šut u okvir gola, jedan gol za Đedovića, četiri, a četiri od četiri. Pa, da. Fantazija, sve stvarno. Sve što je išlo u okvir gola je završilo u mreži. Fantastično. Mislim da je kod Đedovića došlo do razočaranja, nema nešto ni da menja, ni da... Aj, evo ipak menja. Neku sada... Teško je sada i podići ma, se posle. Ma da, ovo je stvarno demoralisanje, apsolutno. Ledeno lice mladog Tigra Biličevića. Nastavlja sa dobrom igrom. Ali Đole, Ljajić. Okreće se Ljajić. Stativa. Sjajno Đole igra napadački. Ide Krunić, evo ga sada. Imali prilike ode za Đedovića. Džeko, pa Sead Kolašinac. Ponovo rade Krunić. Džeko ide duboko pod ovu loptu. E, sad možda nema ubacivanja, Krunić, ide nekako ovaj napad, Kolašinac! Ispred Džeka, odbrana Srbije, da, kontranapad, lopta ka Mitroviću, a ipak offside. Offside, zavo, kakav offside! Za kopačku. Var. Nije uspeo Džeko da se izbori za ovu loptu, ali jeste Đedović, da vidimo. Hajrović, evo Gojak, prilike, opa, evo lepo! Prilike, lepa kombinacija. E sad mu opet nedostaje brzi gol, pa da se malo, znaš, da se povrati posle ovih 4-1. Ali neumoljiv je zaista Milićević. Milenković probija. Samija Tadić. Sjajna kombinacija u sredini. Kako dribla Đole, kakav potez Đoleta, ali... Da li je ovo bilo dovoljno snažno da bi išlo u gol? Sada gledamo otvorenu partiju i sa jedne i sa druge strane, nema... A da, nema šta da izgubi Đed, mislim, pa, gubi već. Odlično prebacivanje strane. Može samo još više da izgubi, ali to sad nije ni važno. Probaće sata do kraja. Uporni Đedović. Došao je do lopte. Da vidimo, može li nešto iz ovog napada. Džeko i Hodžić kombinuju. Evo Džeke. Ništa, odbranio se Milićević. Malo vatre sada u prstima Feđe Đedovića. Ali u novi napad kreće Đole Milićević. Matić. Do Sergej Milinković Savića. Dolazi ta lopta nekako do Nastasića. Ipak ne. Evo malo prostora u odbrani Srbije. Pravi prekršaj ovde Srbija. Pametan faul, moramo priznati. Daleko je ovo za šut na gol, čini mi se. Nešto menja, čini mi se da. Spajić Kolarov. To je ta promena. I Lukić i Gudelj. Da, osvežava ekipu Đole. I Gaćinovića čini mi se da će da ubaci. Da, već svi znamo ko će da izmene da napravi. Luka Jović. Tako ali je. Ono što ne vidimo, to je Jajalo. Nema Jajala. Luka Jović, pa tačno se vidi za koga navija Đole. Svako, da, uporan. U svakom meču Luka Jović dobije šansu. A Zidane ne veruje. Zidane ne veruje. Ali, koliko gledamo Jovića, toliko ne vidimo Jajala. Da, pazi, 89 ima Jajalo i Gre klub. Ajmo da vidimo, može li Feđa Đedović možda odavde nešto, ali daleko je, baš i daleko. A, lopta na Džeku, verovatno. Ili na Hotića, ali već je to zatvorio. Zatvorio je. Ipak na gol. Pa na gol, ali to je bilo preslabo za Dmitrovića. Evo i sada izmjena. Srbija igra sa dva špica. I Jović i Mitrović su tu. Što bi većina Srbije volela da vidi, misliš? Manje više. Manje više.
volela. Pre svega ovoga što se izdešavalo u poslednjih pola godine. Ali da se mi vratimo ovom meču ovde. Lepo sada. Da vidimo može li Mitrović da prevari. Da, uporan je Mitrović. Uporan, Đole. Zadržao je ovo Mitrogol. Gudelj, nema kome, traži, gleda, menja stranu, loše, Hodžić je bio tu, ali ispravlja Matić ovu grešku i šalje loptu na tribine. Tadić. Otvorena, otvorena utakmica, mada čini mi se da Đedović ovde sad onako ne može da poveže napad, možda je ovo taj napad, da vidimo. Hajradinović, ima li lopte negde sa strane, Džeko. Sada dosta gruba igra. Dosta gruba igra. Nema žutog kartona. Razgorupadio se Đole. Ništa ni ovde nema. Ne uspeo napad za Đedovića. Ima li prilike za kontru ovde Jović? Gudelj, lopta kod Gudelja. Gudelj dugaka. Luki Joviću, sjajan prijem. Ulazi Luka Jović u šestesterac. Ima li petog pogotka? Ipak ne. Korner. Korner. Forsira sada tu stranu. Đole, daš. Voli da vidi Jovića, vamo Tadić izvodi udarac, odnosno korner, Begović siguran i rizično vrlo. Uspeo nekako da se izvuče Đedović iz ove situacije, sam sebi je nametnuo. Još jedan dobar pas Tadića, Tadić ka Mitroviću. Ovako nešto. Mitrović, Sergej Milinković, Savić, Gudelj, dobra kombinacija naših reprezentativaca. Ali su prekombinovali. Evo šanse za kontranapad. Ajmo Đedoviću, kako grubo igra. Kako grubo igra Đole, ima i on, vidi ti. Nema, brate. Šta je sad ovo? Lopta može da prođe protivnik nikako. Crveni, žuti. Žuti karton za Milenkovića. Uf. Puh, baš ga je pokosio. Ljuti, ljuti, Đedović, vidi šta radi, pogledaj, gotovo, nema. Predao se Đedovića, kako i ne bi, 90. minut, uskoro počinje. Ništa mu ne ide od prstiju. Tako, nema Jajala. Nema, ali ne znam zašto, stvarno. A vidiš, pecka ga, ja ti garantujem da ga Zovko pecka i za to. A gdje ti je Jajalo Đedoviću? U veznom redu, jeli. Sa više Jajala, odnosno više minuta, verovatno bi bolje prolazio. Tako je, uglavnom 92. minut i sigurno sudija sada 4-1 svira kraj posle ovog izvedenog. Neće ni to biti 4-1 za Srbiju. Nazvali smo ovo derbi večeri, ali pa rekao bih da je ovo bilo sve samo ne derbi. Prvih 10 minuta. Uf, da. Bilo je, boga mi, nezgodno. Bilo je, da, malo nam je propao derbi večeri, ali bit će da još dana. Kriv je taj... Selekcije će imati prilike pa, da se odmere ponovno. Kriv je taj mladi Tigar Milićević, znači. Tako je. Mi smo potpuno previdjeli, da kažem, situaciju da je Đole izgubio prethodni meč, da je Đole hteo da i on da potvrdi svoj rejting. A gde ćeš bolje prilike od Feđe Đedovića? Da. Da. Žao mi je stvarno. Ali jednostavno naleto je na Đoleta koji je igrao maestralno odigrao. Pogotovo prvo poluvreme maestralno, bez greške, ajde da kažemo onaj gol slučajno. Nije slučajno. Ali onako to... na početku, na brzaka, posle toga sve. Ceo meč je bio u znaku da, Đoleta. Kao da su predvideli neki taj početak, razljutio je taj gol Đoleta. Rano ga je dao, stvarno, Đedović i razgoropadio se. Da, ono što je možda nezgodno, eto, videli smo Đole, mislim, ono što je nezgodno za Feđu je kao, okej, kada je već pao rezultatski deficit, tad je Đole imao zaista mnogo više prostora i recimo kada je Feđa već gubio 2-1, onda Đole može da izvuče neku kontru i to se upravo i dogodilo. 4-1 na kraju, ako se ne varam, to je bilo jer rezultat na poluvremenu. Jeste, da, ali kad tako primiš dva gola za dva minuta, onda se iznerviraš, padne ti moral, padne ti koncentracija, onda odmah i treći. Ma i onda stihijski, drugo poluvreme nismo uživali u dobrom fudbalu. Ja sam pokušao da igram ovaj PES jednom.
I tako sam, igrao sam dobro do nekog 40. minuta online protiv nekog čoveka ili momka ili kako god. I padne prvi gol, možda. I padne prvi gol. A onda nije ga. I ja rekao, ok, ništa strašno. Padne drugi gol, ja se tu već iznerviram i onda me napumpao jedno, mislim, 6-0 je bilo na kraju. Da. I onda sam samo obrisao igricu, nisam više mogao da igram. Šteta. Sad je vreme možda da to... Da kreneš ponovno. Da sam nastavio, možda bi ja igrao. Vidiš da su najbolje godine tek dolaze tu. Tako je. Da, momci, iskreno, nažalost, eto, nismo imali prilike, ja gledamo Marka protiv Kepe, to je bio donekle uzbudljiviji meč, 1-0 se završilo, bilo je tesno, na kraju sada ovde, da li smo vidjeli nešto od Feđa što je obećavalo ili je zaista Đole dominirao ceo meč? Dominirao je ceo meč, kao što je rekao Miljan, nije slučajno, počeo lepo, sve kako treba za Đedovića, znači ne možeš bolje da počneš meč, krene utakmica, ti daš gol, ovoj se nije ni okrenuo, vadi loptu iz mreže, ali onda je Đole pokazao zaista klasu. 4 gola do kraja polovremena, al albuvera. To je sve što možemo da definitivno kažemo. Definitivno je Đole, kada je reč o ofanzivi, možda i najbolji igrač. Pa čak, ajde da ne mogu da kažem, mi samo Kepu ističemo. Po efikasnosti, da. Ali po efikasnosti i po napadačkim akcijama, najlepši fudbal smo videli od Đoleta. On je zapravo pobedio Crazy 8-0, tako da? Je. Tako je. Evo večeras 4 gola lagano, mogao da da još neki. Kepa igra taktički odlično defanzivno. Kepa kako da ti igra gledam. Koliko treba, čini mi se. Kepa je, gledaš Kepu, Mourinho. Kad da. Gledaš Kepu, čini ti se da ti možeš tako. To je u sportu, u svim sportovima, znači ocena po meni najviša za nekog sportistu ili u e-sportu ili u drugom nekom sportu je ta da kada posmatraš sportistu i pomisliš da bi ti to mogao da izvedeš, to je vrh. Da. A najteže je odigrati ono najjednostavnije, a to ljudi misle da mogu svi da odigra. E, pa to ne da, pa ono što smo videli, zaista hvalili smo Kepu do sada što se toga tiče, ta koncentracija koju on ima od prvog do 90. minuta, da uopšte ni u jednom trenutku se on ne nervira, nešto ne vidimo, da pokušava da razlupa džojstik, okreće se, što recimo vidimo kod nekih drugih igrača, Kepa je uvek potpuno smiren da. I to mu definitivno pomože, tako neprestana koncentracija. Ali zanimljiva je bila odluka bosanske reprezentacije da Marko koji igra da kažemo bolje, da igra protiv jačeg igrača. Išli su na pobedu? Da. Pa dobro, da, ali možda je bilo, možda je bilo realnije da je odigrao, pardon, protiv Đoleta, da tu izvuče kao, pa treći meč, ako već dođe treći meč. Pa ja mislim da Đedović je hteo da bude on taj koji će doneti tu prvu pobedu, pa možda da idemo dalje, ali ajde, da. Kako god. Ono što takođe moram da prokomentarišem, ovo što se dogodilo sada na kraju, videli smo da je Đole krenuo da, pa ne mogu kažem da igra, mislim, mogu da kažem da igra prljavo, yes, u tom smislu što je krenuo da ga, se, da ga baš klizići startuje konstantno čim Feđak pređe pola, da li je to neka taktička stvar? Kao, pa okay. Nije želeo da zakomplikuje meč i sebi sudbinu i odigrao savršeno prvo polovreme. Pa ja mislim da je hteo da trošimo možda i vreme. Sve je to bilo... Malo ili da proba taktike nekada. Yes, ali vidjelo se da je, meni bar deluje da je i Đole posle 4-1 stao i povukao ručnu. Malo da, a onda kad je vidio da može da se desi nešto nepredviđeno, napravio par prekršaja. Ovo što je još više iznerviralo Đedovića, ali dobro. Da, generalno, bilo... sasvim zaslužena pobjeda Đoleta. Vatreno na stolicama. Ja mislim da to... Da. Sve je to bilo u granicama fair i sportsko i korektno. A to je sudija. I to je. Sve je dozvoljeno, šta tako sad? Tako je. To je sve u pravilima. Da, pa interesantno mišljenje, definitivno. Međutim, ono što naravno sleduje posle bilo kakve analize engleski. Jeste engleski. Dule statistika, Dule, kako smo rekli, Dule Unučić, Dule engleski, ima mnogo nadimaka za Dušana Varničića, a on sada ima jednog svog sagovornika, pa da vidimo šta on ima da kaže. Ovde smo sa Đoletom iz tima Srbije koji je savršeno otvorio ligu sa 3 pobjede iz prve 3 utakmice. Đole, da li je opterećenje ili olakšanje igrati sa Kepom, pošto bi vjerovatno bilo kom drugom timu ti bio nositelj, a ovako si kao drugi igrač, da tako kažem? Pa recimo da bi bilo pre olakšanje, jer Kepa je ubedljivo najbolji igrač sa naših prostora već godinama unazad, tako da uvek je lakše kad sam ja tako igra drugi meč i praktično uglavnom imamo dobijenu prvu automatski, tako da... Ti skloniš odgovornost sa sebe, pa evo ti Kepa, zbog tebe smo izgubili. A kad bi mogao da biraš da igraš u timu sa nekim drugim koji nije Kepa od ovih igrača ovde, ko bi to bio? Uf, baš teško pitanje.
Ja moram da odgovorim ili... Pa, pokušaj. Pa, možda bi izabrao Borisa, reprezentativca Crne Gore, jer njega znam i od ranije igramo u jednom modu 11 na 11. Saigrači smo, tako da možda bi njega izabrao. I ja ga poznajem, simpatičan, krajnje simpatičan mladić. Hvala ti, Đole, i puno sreće u nastavku takmičenja. Hvala na ovom intervjuu, Dule. Eto, videli smo, Đole bi izabrao Borisa. Ja sam očekivao možda nekog drugog igrača. Po ovom što smo videli do sada, tu su naravno Garevski, tu je Rade, potencijalno je tu Feđa, ok, nećemo računati ovu utakmicu. Ko? Benčić. Benčić takođe, ali izabrao je Borisa koji, ok, dobar je igrač, to je definitivno, ali nije ostavio toliko snažan utisak do sada. Dobro, ovo je drugarska odluka, da, nije ovo sada. To ko kad mi igramo fudbal, pa ja biram Miljana. Pa bira najbolje. Da. Znaš, to je takva odluka. Ali ne, dobro, sigurno zna Đole nešto više. Mislim da ova rečenica Đoletova samo govori koliko je Đole isto fin i skroman momak kad kaže da je njegov saigrač Kepa ubedljivo najbolji igrač na ovim prostorima. Slažemo se svi da je Kepa najbolji, ali odnosno njega baš nije toliko ubedljivo bolji, ajde da kažemo, i da kažemo da Đole stvarno igra fantastično za sada i nadamo se samo da će tako Srbiju i nastaviti. Vidjet ćemo da li će zapravo u tome i uspeti. Iskreno, mnogo, mnogo dobre mečeve smo gledali, možda ne toliko danas, ali čak i danas, boga mi, Makedonija, Albanija, snažna utakmica bila. Jeste, Nimetula je pobedio u produžetku u 90. minutu, posle toga Ion Kriziju nije imao šansi. Ali zanimljiviji duel nego što su i gledaoci očekivali, sudeći po onom... Pa očekivali smo da derbi dana bude meč Bosne i Srbije, ali na kraju se ispostavilo da ipak derbi bio Albanija i Severna Makedonija. Ono što za našu ligu što je dobro, to je da Albanija raste, da je Makedonija konstantno na jednom visokom nivou. Ali ono što nije dobro, to je da Đedović nastavlja sa porazima. Ne, ali stvarno nije dobro. I ja se nadam da, evo, bit će zanimljivo gledati parove sljedećeg kola i kada sa kim igra Bosna i Hercegovina u sljedećem kolu, pa da vidimo tu negdje da će da počne. Da se podigne više Đedović. Valjda će taj meč sa Krezijom. Ako ništa, mislim, da. Iskreno, mnogo smo imali snažna očekivanja za Feđu, za generalnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine, eto, počeli su 0-3, što definitivno nije dobar početak. Ima i dalje fudbala da se igra, to je činjenica, ali sada već moraju da razmisle o tome, ok, šta treba se promeniti. E, pa sada više nemaju prava na razmišljanje, nema razmišljanja. Nema više prava. E, to kod Bosanaca išlo to razmišljanje malo duže nego što bi trebalo. Ne, nema više prava, bez šala, nema više prava na grešku. Moraju da dobiju derbi sa Hrvatskom, onaj uzvratni sa Bosnom, sa Makedonijom i Crnogorom. Tu sad u tim direktnim duelima oni više nemaju pravo na kiks. Tako na kiks. Jer može da se desi da neka od tih reprezentacija pobedi slučajno i Srbiju. Da kažemo da očekujemo da će da pobede verovatno većina njih Albaniju. A ta reprezentacija koja bi možda došla i pobedila Srbiju, ta je siguran učesnik play-offa. E sad, Hrvatska tu i tamo, Makedonija ima pravo sebi da dozvoli neki poraz još uvek, ali Bosna mislim da ne pomaže ni moji plavi džemper večeras. Da. Boga mi je ozbiljna situacija za Bosnu. Već smo rekli, ima još šansi, ali kao što si ti, Miljana, rekao, zaista nema prostora za grešku. Hajde mi to da vidimo možda i slikovito, da vidimo šta kaže naša tabela, kakvo je trenutno stanje. Srbija, naravno, i dalje prva na tabeli, uspela je da dodatno poveća gol razliku sada posle duela sa Bosnom, 21-4. Iza njih je Severna Makedonija sa 3 pobede takođe, dok Crna Gora i Hrvatska i dalje nisu igrali, tako da ostaju pri skoru 1-1, dok Bosna i Albanija sa 0-3. Mnogo puta smo pričali, Bosna koliko trenutno je ostavila bolji utisak, koliko kvalitetnije deluje od Albanije. Na kraju krajeva to i nije bitno kada imate 0 pobeda posle 3 odigrana meča. Ja, ovo da će nije dobro. Bosna definitivno posle ovog kola biti opet na jednu pobedu od tog četvrtog mesta. Znači, jer Hrvatska i Crna Gora će igrati međusobno.
Znači jedna će ekipa imati dve pobjede, jedna će imati ostati na, na tom jednom triumfu. I eto, jedan triumf u Bosnu deli od mesta i Albaniju, da dobro, kažem. Pa ne, samo to, nego bit će zanimljivo gledati, nije zapravo trka samo za četvrtu poziciju i play-off, nego za treću. Da. Treba izbeći Srbiju, ajde. Srbiju, da. To jeste, to je verovatno čak i bitnije nego da uđete u play-off. Ok, ako uđete u play-off, činjenice, imate zagarantovano četvrto mesto, imate šansu da igrate protiv Srbije u tom play-offu i jeste to malo duži duel nego inače, ali definitivno nije naivno igrati protiv Kepe i Đoleta sa formom u kojoj se nalaze. 21-4, oni su 4 gola primili za 3 utakmice, što je mnogo malo. Da, da, nema, da, nije važno koliko su postigli. Za 3 kola, ali, odnosno, primili su 4 gola za 6 utakmice. Za 6. 7. Tako je. Da. Jer smo igrali 1 i 3 i 1 i 5. Znači, odlična igra, mislim, nema. Đole i Kepa su za sada ispunili sva moguća očekivanja. Neki su prebacili naša, kao Garevski i Makedonci. Vidjet ćemo, Crnogorci i Hrvati tu su na tom, Bosanci su podbacili, ali što si rekao ti, ima da se igra, tako da očekujemo dosta, dosta zanimljivu i nadam se ćemo svi ispratiti tu borbu za play-off, a onda u play-offu... Tako je, jedno čekamo. Biće jako interesantno kada zapravo dođemo do tog play-offa, kada dođemo konačno do tog finala, kad se sve ovo naravno zaokruži, biće jako interesantno, ali kada smo kod toga, kad smo kod toga šta ćemo gledati u budućnosti, hajde da vidimo šta ćemo imati prilike da gledamo sutra na programu. Ajde. Ponovo, naravno, dva best of 3 duela, prvi meč će biti Crna Gora protiv Hrvatske, boga mi, Hrvatska dobra liga. Hrvatska igra dva meča sutra. Ono što moram ja vas da pitam pre nego što počnemo o bilo čemu da pričamo, da li je ovo dobro za Hrvate ili ne? Ta, igraju dva meča u jednom danu. Kažem. Da li je eventualno dobro? I to dva derbija, i to dva derbija. Mada, znaš kako, dobro je što igraju prvo sa Crnogorom. Da. Kao imaju šanse pobjede i onda idu na Srbiju, tako, možda onda, ako pobjede zagrejeni. I to i onako sa neke samopouzdanje možda, ili možda u knockdownu. Ali onda to nije ni važno kad već igra sa Srbijom. U stvari, uvek je važno kad se sastoji Hrvatski i Srbija, pa ma u kom sportu. Tako da, biće sludosti. Ja mislim da Hrvatima uopšte nije trebalo ovaka žeb, nažal, po njihovu žalost. Mislim da će jako teško ići protiv Crne Gore. Rade, igra sjajno. Videli tu smo, i Boris, naravno, iskusni. Da. A posle biće tu. Plašim se da je sljedeća noć tužna za Hrvateviće. Boga mi, moglo bi da bude jako nezgodno. Vi smatrate u tom slučaju da možda Hrvatska može ovdje pretrpiti dva poraza ili dajete prednost makar protiv Crne Gore? Ja, pa ajde, vidjet ćemo kako ajde ćemo da se opredelimo. Ajde da se odlučimo, da se odlučimo odmah. Da. Ne, sutra ćemo. Sutra, da prenoći ovih pola bodara. Jutro je pametnije, 3,5 prema 1,5. Kako, jedan prema dva? Prema dva, boga mi. Pazi, nisam siguran, nije Krezio postigao gol prošli put? Kada nije. Si ti... Dobro, ja rekao, ako jeste, pa možete ti mi da noći... Mada, pogledat ću ja statistiku, hoće on mene da vara, hoće da prevari, pusti ga, molim te. Ne, mislim, stvarno čeka nas dva veoma... Sad baš razmišljam koji meč bi mogao da nazovemo derbi sutra. Da. Teško je. Pa oba. Mislim, po kvalitetu, sad ćemo da kažemo, po kvalitetu prvi, ali po značaju drugi. Da, pa mislim da, mislim po kvalitetu, nego po izjednačenosti i po drami. Da. Da, prvi meč. Da, prvi. A drugi po značaju. Mislim da ćemo veće kvalitete da vidimo u drugom, nadam se, drugi naš. Da. Da, mislim, ono što zaista jeste interesantno jeste, eto, Hrvatska igra protiv Crne Gore, ali onda zaista ne postoji veći derbi na Balkanu, ja bih rekao, nego ali mnogo će toga zavisiti od ovog prvog meča, kako će Hrvati odigrati drugi. Ako pod jedan, ako pobede, samopouzdanje do nebesa, pa će krenuti i na nas ovo veoma hrabro. Ako izgube taj meč, još ako se izmuče i izgube posle tri partije, onda mislim da će Kepa vidjeti malo lakše. Znaš kako, ja se tu najviše bojim onom drugom duelu Benčića. Da. U duelu sa Srbijom Benčića se bojim. Ja posle Đoletović. Posle Đoletovih partija ne bojim se. Pa dobro, ajde. To je boga mi veliko sa bojim. Da. Milićević, ti se bojiš Milićevića. Da. Ajde, molim te. Gospodo, hvala vam mnogo na vašoj analizi, na vašem komentarisanju. Zaista jesmo uživali. A pretpostavljam i naši gledaoci. Nemojte zaboraviti sutra da nam se pridružite i da gledamo ove derbije koje ćemo čekati. Prvo Crna Gora protiv Hrvatske, a zatim Hrvatska protiv reprezentacije Srbije. Da vidimo koje od tih reprezentacija jače. Tri ekipe koje su se fantastično pokazale, a
više o tome ćemo pričati sutra. Naravno, nemojte zaboraviti nas zapratiti na društvenim mrežama za sve više informacija o tome šta se događa sa ovom ligom i naravno svim ostalima. I nemojte zaboraviti da nam se pridružite ponedeljak, utorak, sreda od 20:30 i da uživate u najboljoj PES akciji na Balkanu. Ja sam Ljuba, a od cele Fortune, naravno od Ivana i Miljana, vam želim prijatno veče i laku noć. This is the moment that I've been waiting for, and it's finally here. Got me screaming on top of my voice, singing oh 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 oh, yeah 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 yeah, oh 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 oh, screaming on top of the world, singing oh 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 oh, yeah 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 yeah, oh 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 oh, yeah yeah. Against the system.